Ova emisija zapravo služi tome da vas nauči da je potpuno legitimno da verujete u šta želite, samo da vam pomaže da se osjećate bolje. Danas dve životne teme, vrlo životne, vrlo aktuelne u mojoj emisiji. Idemo na najavnu špicu, pa ćemo da vidimo čemu ćemo danas da pričamo. Lepe ste sve danas, lepo ste se nadžiđile, zadovoljna sam. Da, vidim. Inače, kod mene u publici uglavnom su žene. Ponekad bude onaj jedan mučenik što ga maltretiramo stalno, ali šta ćete, takvi su muškarci. To im je zadatak da ih maltretiramo. Danas je jedna vrlo škakljiva tema, da ne kažem tako. Zapravo nije škakljiva ni malo, ali nekako u našem društvu sve teme koje su na bilo koji način problematične, osetljive, su škakljive. Danas pričamo o usvajanju. Da li neko od vas poznaje nekoga koji ima usvojeno dete ili usvojen možda, ili bi usvojio dete? Poznajete nekoga koji je usvojio dete? Vi spoznajete nekoga. Uzmite mikrofon, molim vas. I kao i uvek, dođite kod mene. Ajde. Lepo ste obučeni. O, vidi, gospodin. I kako smo se uparile, pogledaj ovo. Kako smo se dogovarali. Da. E, kažite mi, molim vas, koga to znate da je usvojila? Imam jednu prijateljicu koja je usvojila dete, nije mogla godinama da dobije dete. Na kraju je uzela dete iz Bijela, iz doma. Iz Bijela, iz doma za nezbrinutu decu. Da, to je u Crnoj Gori Bijela. Ovdje ih ima nekoliko u Srbiji. Ovo je jedan od najpoznatijih, svakako jeste u Zvečanskoj u Beogradu. A jedan od takođe domova za nezbrinutu decu je i dom u Novom Sadu. Mnogo sam ih posetila i za mnogi sam radila i koncert i učestvovala u dobrotvornim akcijama. Kažite mi da pričali ste sa svojom prijateljicom. I pre i po, i u toku. Tako, koliko već dugo ima? To je sad već devojka koja se udala pre dve godine i dobila i decu. Živa bila, tako je. To je u stvari jedini roditelj, jedina majka koju zna, ona ne zna ko su je roditelji, ostavljena je, nađena je, tako da bukvalno je... Ali zna da je nađena. Zna da je usvojena, zna da je nađena, zna da je usvojena, zna da je ovo po majka, ali ona osjeća kao majku i prosto to je njena majka. Tako je, to je suština cele priče, da to jeste njena majka, tako je. Da ne daj Bože, mislim, se vama nešto slično desilo, da li podržavate tu celu? Naravno, mislim, treba... To je tako i humano, pre svega. A onda, ako već ne možete... Čak i da imate dete. Iskreno da vam kažem, ja sam se neko vreme i nosila mišlju da usvojim još jedno dete, pošto više imam troje dece, hvala Bogu. Ali više nisam mogla da rodim, a želela sam. I mislim da će mi dobiti najveće onako što nisam bar petoro dece imala. To mi je prosto. Divni ste, hvala puno. Kažu psiholozi, psihijatri da nije roditelj onaj koji dete rodi, koji mu da taj biološki život. Da je roditelj zapravo osoba koja detetu pruži ono što je detetu zapravo najpotrebnije. A to je pažnja, ljubav, sigurnost, dom. To je zapravo roditeljska ljubav. Svako od nas može da rodi, da napravi. Mislim, ne može svako, nažalost. Ja najbolje to znam. Ali ta biološka neka funkcija može da se zadovolji. Možete roditi dete, što ne znači da ste roditelj. Roditelj je mnogo kompleksnija funkcija od samoga roditi. Ili samo mu prati guzu, menjati pelene. Evo ja sad koja ima dete 16 godina, to svakako mogu da potvrdim. Ja ću danas da uvedem u ovaj razgovor ženu koja je sigurno roditelj. Ćerka, koliko ćerka ima? 9, 10 godina? 11 godina već. Ona je usvojila devojčicu koja je imala u tom trenutku 7 meseci. Ona se zove Milica Naumov, dolazi iz Bačke Palanke. Izvolite, devojke. Hvala. Sad ćete vidjeti ovu damicu. Ćao, dobrodošla. Jeste dobro, dođi ovde. Hvala puno. E, vidite ovu devojku kolika je. Koliko si rekla, 11 godina imaš? Da, tačno. Kakav si džak? Onako. Kako onako?
Pa ni previše dobro, ni previše loše. To ti je najbolje. Posle možeš da dominiraš kada odeš na fakultet, znaš, da od jedan put da ti se nešto desi. Sedi tamo na onu stolicu da gledaš mamu, kako je pametna i kako je divna. Dobar dan, Milice. Dobar dan, Guco. Što ti je lepa devojka. Jeste, i ti si. Hvala. Pa, hvala lepo. Jo, znate kako je devojka došla i strašno se sa mnom ispozdravljala. Kaže, što ste vi lepi, kako lepo izgledate, si lepo vaspitala. Pa iskreno, realno. Realno. Ona ništa rekla što nije tako. Kaži mi, molim te, ja sam počela ovu priču upravo o usvajanju kao... Znaš, stalno pričamo o tome kako je to treba humano urad. Kao da je to sad nešto što radimo zbog drugih, zbog oduživanja, ne znam, svetu, kosmosu ili čemu već. Zašto si ti usvojila dete? Pa zbog ljubavi. I zato što mi je falilo. I zato što smo se spojili. Ja sam trebala njoj, ona trebala meni. I zato što sam se borila. 2003. sam se udala i do 2011. smo se borili sa sterilitetom. Što, nažalost, i ti znaš šta i kako. I tu ti ode mnogo i živaca i razuma i svega i onda kad vidiš da jednostavno ne ide i onda se obratiš Centru za socijalni rad. Dobro, gde si se obratila? U Bačkoj Palanci, jer ja mislim iz Bačke Palanke, da. I onda se tamo javiš u centar i posavjetuješ se s centrom šta kako treba i oni ti daju da izvadiš mnogo, mnogo papirologije, ali ja to poštujem svakako i treba da se izvadi. I izvadi iz matične knjige rođenih, potvrda o državljanstvu. Zašto se ljudi toliko žale na tu papirologiju? Pa to bre kad predeš za vizu isto moraš da vadiš, a ne da usviš, a ne da dovedeš novo stvorenje. Jeste, i logično je da treba, jer ne zna se nikad ko je ko. Možeš ti u najboljem svetlu sijati, a iza zavese kad se spuste nikad se ne zna ko je ko. A ovako i treba da izvade mnogo papirologije, da se vidi ko je kakav čovjek. A Zorica... Kako ste do te odluke došli ti i suprug? Da li je to bilo zajednička odluka? A znaš kako, ja jako volim decu i uvek su mi bili predvideli da će imati petoro dece, one bakice kao iz kraja, nisam Vojvodina i to. I evo ti ćeš imati petoro dece, ja sam uvek htjela da budem pedagoški radnik i kad se desio taj sterilitet, to je za mene bilo jako teško. Bogu hvala ti imaš devojčicu pre, pa sada imaš već dete biološko svoje, ali nema nikakve razlike između usvojenog deteta i biološkog deteta, jer je ona meni apsolutno, možda čak i više nego biološka, jer prema biološkom, ona je dugo čekana i dugo željena, ja nju zovem Bogdana. Ona je moja Bogom dana i apsolutna razlika biološko usvojeno nema, jedino što još se više možda osjećaš. Jer si veći roditelj, ne u smislu roditelja po veličini. Imaš veću odgovornost. Da, veću odgovornost, zato što si dobio dete koje... Svoje možeš malo i da šopiš po guzi. Jeste, upravo. Možeš malo da bude i slinavo. Ali ovo mora ovako da blista i da bude ovo kao što je ona. I maksimalno... Jesi je razmazila, kažem? Mnogo, mnogo. Mnogo i više od mnogo. I moj otac i ja. I nažalost, ovo mi je bila jako teška godina. Izgubila sam majku ove godine u junu. Dobro. Ona je mnogo volela i bili su mnogo vezani. Ali to se valjda ljubav i onda ni ne znaš kad preteraš. Znaš, kad nekog voliš, ne možeš ti reći srcu stani. E tako je meni bilo sa njom. I za sve to, jer ona je meni došla sa 7 mjeseca i imala je 5,100 kg kad su izmestili iz bolnice. I onda je to trebalo napraviti. Sad uopšte ne zaostaje od svojim vršnjacima ni po izgledu, ni po visini, ni po težini. Sad je dostigla taj nivo svojih vršnjaka. A mnogo je bilo borbe. Bili smo dva puta i u bolnici, bili smo na pulmologiji, imala je taj neki mukozni sekret, jer je ona nađena u kući sa dve sestre na -2 bez jednog biološkog roditelja. Tako da Malo pre smo sedeli gore u šminkiraju. I gospođa koja je psiholog i radi u Centru za socijalni rad je zamolila da ne iznosimo te vrste pojedinosti o njenom životu, jer je to njen život, ko zna, ona treba da ga... Svakako ona to sve zna. Tako je, znam da zna, ali da ne, mislim, ne bih volila da njoj pravimo bilo kakvu vrstu problema, nego hoću da te pitam drugu stvar. Hoću da te pitam, što treba da emisija o tome, da nam objasniš kakav je to intiman osjećaj, znaš. Ljudi imaju, mislim, ja ne mogu da dobijem nekako drugo biološko dete i Radomir i ja smo razmišljali o usvajanju, moram to da priznam. Međutim, šta je čovek? Stalno se nadaš nekom čudu, je li tako? Nažalost, ja sam sad već u smislu starosno zakasnila. 45. Da, ali ja imam 48 punih, evo 49 sam ušla. I valjda je to nešto što u nekom trenutku moraš da prelomiš. Da ne očekuješ više čudo i da kažeš, ok, nemam vremena više da čekam čudo, moram da napravim sam svoje čudo. A znaš kako, svim tim, u tih 8 godina borbe, pa recimo Prag, pa Slovenija, pa naši doktori po Novom Sadu, u Beogradu kod Cecinog doktora smo išli u kliniku, klinika je u... Nije ni važno nam je da reklamiraš, nije bitno. Da, da, i to je što kažeš. Nego kad to sve počne da više bude...
da imaš averziju od svega toga, od tih kad dobiješ hormone, kad dobiješ te injekcije, kao da nisi sav svoj, kao pa nisi, pa nisi, kao lud. I onda, a na kraju nikakav uspjeh. I onda samo tako krećeš, ogrećeš i vrzino kolo i finansijski, i psihički, i fizički. I nekako gubi se taj odnos nemaš između više partnera, jeste, više jeste, si mnogo upozorio. Samo po doktorima, mi ne možemo da odemo na letovanje jer moramo da skupimo novac za doktor. Ja idem, radim u Italiju, donesem sam novac, idem kod doktora. I sad se nešto okreće kao neko vrzino kolo, a nekako da se izvučeš iz toga. Dobro. I stalno kad se nadaš nečemu, taman kao, jede mi se smoki, jede mi se višnje, jao, sad dosta. Ništa. I onda tako, u tom nekom beznađu, ja bih svakako i da sam imala svoje biološko, ja bih usvojila dete i onda samo sam presekla preko puta naše ginekološke ordinacije u Bačkoj Palanci je bio centar za socijalni rad. Samo sam prešla preko, tražila zahtev za usvajanje što treba i presekli, odlučili i 2007. Zorica je došla 2011. u novembru, evo prvo će sad biti 11 godina kako je došla i tako da mislim da bi svakako i da sam imala petoro svojih bioloških da bi usvojila dete. Sada sa ovim znanjem. I pre toga. Stvarno. I svakako, svakako. Gutam knedle sve vreme. Kao Vlade Divac, kao Sergej Četković, kao Anđelina Jolie. Kao... Znaš šta, bio mi je Sergej u emisiji Moje 1 na 1, gde mi je rekao, eto, ako išta mogu da kažem, da utičem, to je da usvajajte decu, usvajajte ja bez ikakvih očekivanja otvorenog srca. Jer posle će doći ove Smilja koja dolazi iz Centra za socijalni rad, oni imaju vrlo konkretne podatke, gde je zapravo strašan podatak da, evo ja ću da pročitam taj podatak da nešto ne pogrešim, na usvajanje čeka 268 mališana, dok istovremeno 800 parova čak se prijavilo. Međutim, o čemu se radi? Ne radi se uopšte o tome da ovi parovi ne mogu da usvoje decu. Oni biraju koje će dete da usvoji i ne mogu da izaberu. To je zapravo problem. Mi smo na prvi poziv. Na prvi poziv centra. Jeste, na prvi poziv centra. Znači nisi bila u fazonu da liči na mene da ima ovakve oči. Ne, ti kao pišeš molbu, ti isto kao između ostalih ti svih papira pišeš i molbu centru i naravno da sam i ja navela da bi voljela bebu, jer ta neki miris bebe i to mi je nekako bilo prioritetno. A i nekako, znaš, dok raste uz tebe, pa tvoje navike stvar, da. Jeste, tvoje navike, ona i liči na mene. Pa liči da stvarno, kad je pogledaj, stvarno liči, fakt. Ja stalno govorim o tome da zapravo deca biraju na koga će da liče. Bez obzira na to kako se rode, ja vidim to po svom detetu. Pa i Bog to valjda namesti. Pa da, Bog namesti nekako. Bog to namesti, ona je... Kako se desi dogovor između bračnih partnera o usvajanju? Nekako čini mi se da su možda žene čak i otvorenije prema tome nego muškarci. Pa vidi, mene su i doktori pitali da li ću da ostanem sa suprugom posle svih tih dijagnoza i svega, jer tu dolazi, baš dolazi do haosa, vezano i porodica, vezano ljubav, vezano emocije. Ti si nekako, ja sam volila pre da idem stalno na babine i to me osjećivalo kad kupujem te poklone za babine, pa te mede, pa za dečake, te roze boje, za devojčice, pa plave, pa sve tako nešto. Odjedno mi se i to dobijem verziju prema tome. Ne da sam ja bila ljubomorna, nego u smislu kako oni mogu, ja ne mogu. Da, to je ljudi koji nemaju ovaj problem, ne kapiraju šta ljudi koji ne mogu da ostanu ovdje ime svoje djece. I onda se sve to tako nagomila, onda kad vidiš u prodavnici kolica, jao Bože, pa kako ja ne mogu sad da guram ta kolica, pa jako sebe, čiji je to greh, onda već počinješ u dubiozu neku da zbog čega ja sad ne mogu, ovaj ima petor, ovaj ih ostavi, ovaj, evo sad ovaj slučaj u Vršcu da ne spominjem, Bože, sačuvaj mi se svoje biološko. I osjećaš na sebe jako veliki pritisak. Ja sam dobila i dijabetes u svemu tome. I posle svega toga, jednostavno znaš da ima toliko dece. Ja kad sam dolazila recimo u Beograd, onda su mi stali tako mali da mi peru šajbu. I onda kad smo došli u Centar za socijalni rad u Beograd, su me pitali da li sam videla decu koje pere šajbu, da svaki od njih je potencijalni za usvajanje. Stvarno? Da. To su nezbrinuta deca? Nezbrinuta deca, većinom nezbrinuta deca i deca koja su na ulici. Ja sam bila Deda Mraz, ja inače imamo delo Deda Mraza i bili smo u svratištu Novom Sadu za Novu godinu sa 2022. kao Deda Mraz. Iskupila sam humanitarne priloge i sve. I kad mi je prišla devojčica, rekla ja sam Anita sa ulice. Jo, Bože. Kad sam mi pitala kako se zove. Anita sa ulice. Anita sa ulice i onda sam tamo njima... Kako ste se dogovorili? Jesi ti rekla, ja ne mogu više. Ja ne mogu više, ja hoću dete. I on je rekao, nema problema. I on je rekao, nema problema. Nema problema i onda smo krenuli, onda ide sad ta papirologija, sve što je potrebno.
E onda nas je bio prvi put odbio centar zbog stambeno rešenog pitanja. Mada meni to stambeno rešeno pitanje, kad mi neko kaže idem često u Švajcarsku i u Nemačku, oni svi žive kao podstanari. I ti ovde kad uzmeš stan na kredit, ti si stan je bankin 30 godina. Tako je. Dok ne isplatiš. I, ali mi je opet logično i da imaš stambeno rešeno pitanje, ali dobro, žive ali deca u biološkim porodicama i na kiriji, i na stanovima na kredit. E, to je tako, to je odlično, dobro si započela to, odlično. Tako. Jer ovo su pitanja koje zapravo treba da postavimo ljudima koji se bave analizom toga ko je za usvajanje podoban, a ko je nepodoban roditelj. Znači, postoje kriterijumi za usvajanje dece, to morate da znate, koji moraju da se ispune. I uglavnom su logični. Uglavnom su... Zašto idem korak nazad? Stalno mi govore priđi napred. Dobro, ovako izgledam baš malo. Ok, kad se malo odaljim, malo izgledam bolje. Ok, evo, to je to. Šta želi da kaže, devojka? Može da sedi pored mami. Hoće da sedi tu? Ne, ne, čekaj, nemaš mikrofon, ne možeš da govoriš. Nemaš mikrofon. Dobit ćeš mikrofon. Dajte joj mikrofon. Sedi tu i kaži mi šta imaš da mi kažeš. Ono što želiš Žarko, to možeš i da dobiješ. Misliš? Samo to a malo da radiš na tome. Paulo Coelho. Mene jako želela i na kraju me je i dobila. Eto vidiš, to znači si ti jedna palčica. Bravo. Šta jako želiš, to i dobiješ. Daj mikrofon ovoj devojici ovde. Hvala ti puno što si nam se obratila tako ozbiljno. Upravo o tim uslovima i o zahtevima, o papirologiji, o svemu onome što zakon nalaže i kako zapravo zakonski pravno se reguliše proces usvajanja, govorit će nam neko ko je za to stručan i ko je zapravo pozvan za to, a to je Smilja Igić, ona je psiholog Gradskog centra za socijalni rad u Beogradu. Smiljo, izvolite. Ovde kod mene. Dobar dan. Poštovanje, dobrodošla. Hvala. Čuli ste kako smo započeli ovaj razgovor, jesmo značili dobro temu onako kako valje. Jeste, sjajno. Evo ja odmah moram da kažem da izgleda ovde jedna sjajna usvojiteljka zbog toga što su ozbiljni kriterijumi da se dođe do deteta. Dakle, ne može da se usvoji ako nema puno ljubavi, ako nema puno dobrih kvaliteta. Pričat ćemo detaljnije. Izvolite, sedite, Smiljo. Ajde, objasnite nam. Evo, na primer... Da, evo Milice, baš... Milice je započela, samo nam to razrešite. Jeste. Zašto mora da ima svoj stan da bi usvojila dete kada evo, ja sam živela sa svojim detetom i sa mužem u stanu za koji sam plaćala. Da, stan. Imate ozbiljan broj roditelja koji nemaju svoje stanove, da. Žive sa svojim decom u iznajmljenim stanovima. Sad ću objasniti. Ne postoji, dakle, nigde gde eksplicitno piše podstanar ne može usvojiti dete. Ali se detaljno procenjuje stambeni status u perspektivi. Aha. Dakle, to što neko trenutno je obezbedio stambeni status, ali se prepozna rizik za neku perspektivu, rizik koji na neki način se smatra značajnim, onda se sugeriše da se nešto na tom delu popravi, dotera, da se nešto donese dodatno možda od papira ili tako dalje. Ja smilju, ja znate mi koliko je teško danas kupiti stan. A kako volim da sugeriš ne pričamo... za stan ako si dao recimo 50.000 za lečenje sterilitetu? Ja ne znam konkretno... Da bi bilo logičnije da se izlečim, kao da se pod nasima navode izlečim, da pokušam da se izlečim, nego da imam nekretnine. Šta će mi nekretnine? Znate kako, neki ljudi recimo uopšte nemaju problem steriliteta, a odluče se da usvoje. Dakle, ne polaze od toga, od tog motiva, pošto nemam svoje, ja ću da zamenim i usvojeno biološko, nego pođe od toga, ja sam altruista, ja imam mogućnosti i želim da pomažem deci. Dakle, postoje različiti motivi. Najznačajnije je zapravo koje kompetencije imate kao usvojitelj. Vi ste pokazali da vi imate sjajne kompetencije, da je Centar za socijalni rad u vašem slučaju napravio dobru procenu i da je napravio dobar izbor i za vas i za pre svega za devojčicu, jer to je jako važno da naglasim da se zapravo biraju usvojitelji za dete. Dakle, ne bira se iz ugla usvojitelja, pa sad... kako bi vama odgovaralo, da li vam je zgodnije ovako ili onako. Ko vrši tu procenu tačno? Jer ovdje ima nekoliko koraka. Prvi korak, rekla je Milica, su papiri.
U redu i treba da skupite sve vrste papira, jer ne usvajate, mislim, meni kad sam kupovala mačku pa su mi tražili sve žive papire, jer je živo biće u pitanju, a kamoli za dete. Ajde da sklonimo papire. Drugi korak je... Dakle, ovako, nakon što se prikupi sva potrebna dokumentacija koja podrazumeva i zdravstveno, i stambeno, i u vezi sa materijalni status, u vezi sa time da li je osoba osuđivana, da li je izvršila neka krivična dela, da li je pod istragom i tako dalje. Dakle, ukoliko sva ta dokumentacija bude odgovarajuća, potrebno je da stručni tim, dakle pedagog, psiholog, socijalni radnik i pravnik, obave detaljnu procenu i detaljnu obuku, odnosno pripremu potencijalnog usvojitelja. Dobro. To je jako važno. Prije nego što mu se odobri da postane. Tako je, tako je. Evo, objasnit ću i to. Dakle, sasvim je u redu da neko ko poželi da usvoji dete dođe u centar za socijalni rad i da ne zna baš detalje i da kaže, pa dobro, voleo bih da bude ovako ili onako, ne znam baš, evo, prvi put sam tu. I to je u redu i da pogreši. I da nešto pogrešno i konstatuje ili da pomisli da nešto ne može ili može. Ali onda, nakon procene, stručni tim vidi koje to kompetencije bi taj usvojitelj mogao, ukoliko želi, ukoliko je motivisan, da radeći na sebi unapredi. I zbog toga se radi na toj obuci gde se njemu pojasne razlozi zbog čega je važno da recimo razume poreklo deteta, da ne osuđuje biološke roditelje, da shvati da usvojenje nije isto što i biološko roditeljstvo. Mi volimo da kažemo usvojitelj je roditelj plus, zato što iste nekakve obaveze kao običan roditelj, na primjer, mora da nahrani, mora da obuče, mora da školuje, mora da brine o zdravlju. Ali ono što biološki roditelj ne mora, to je da vodi računa o poreklu i kako će govoriti o porodici porekla detetu. Naravno, ako su deca romske nacionalnosti ili bilo koje druge, jasno. O mnogim značajnim faktorima koji su važni za dete, da recimo je to dete možda imalo i hraniteljicu koju također smatra bliskom osobom, da uvaži i nju kao značajnu ličnost u životu deteta. Dakle, možda... Znači, u tom timu su psiholog i socijalni centar. Pedagog, socijalni radnik i pravnik. Obavi se, po zakonu je procenjeno, određeno 6 nekakvih ključnih oblasti koje se procenjuju i 6 tema koje je organ starateljstva dužan da obradi sa usvojiteljima. Ono što Gradski centar za socijalni rad poslednjih godina radi, to je pre svega jednu obuku za sve stručne radnike u postupku procene, ali isto tako i jedan grupni program obuke usvojitelja, odnosno kandidata za usvojitelje. Kako to izgleda, Milice, u praksi? O samo mi to recite, baš me zanima. Dođete, imate socijalnog radnika i socijalni radnik, imate teze i skripte po kojima treba da se držite i dođu par parova koji su, još nisu u procesu, oni su samo hteli da usvoje dete, donesu sve potrebnu papirologiju i onda oni vama pričaju po nekim tezama kako bi šta trebalo. Mada je to stvari, mislim, ja čuvam decu po inostranstvu, pa dosta i radim sa decom, ti već to sve u suštini znaš, jer ako si predao papire i oni onda smatraju da treba da ideš na tu edukaciju, ideš na tu edukaciju, mislim još i na edukaciju za hraniteljstvo, pošto je Zorici trebalo neke 2 godine da se oduzme pravo na roditeljstvo, na biološke roditelje, pa smo oni išli... Dobro, razlikuje se hraniteljstvo i usvojenje i o tome će mogu da pojasnim. I sediš i pričaš i sve što ti interesuje pitaš i što ti je nešto što nisi znao, oni te posavetuju. Nešto vam se bubica pomerila, morat ćemo da vas pozovemo ovaj gospodina da vas namesti. Sedite tu, sad će doći, nego smijelio vas da pitam. Zanima me samo, prvo, malo pre smo pričali o šminkirnici da postoji razlika između podobnog i nepodobnog roditelja. Vi birate podobne roditelje, odnosno usvojitelje, buduće roditelje. Šta je to podoban, a šta je to nepodoban? Da li je nepodoban roditelj nužno samo onaj koji ne zadovoljava sve ove kriterijume, da nije materijalno obezbeđen, nema redovnu platu, ili analizirate malo njegovo, što bi rekli, poreklo, njegove porodične, kako se to analizira? Šta je to podoban, a šta nepodoban usvojitelj? Evo, dakle, ono što često usvojitelje zbunjuje, ja ću se na to fokusirati, to je, najčešće nam tako i kažu, kako, eto, ja sam
poželeo da brinem o nekom detetu, da sam ja rodio, ne bih išao ni na jednu obuku, ni na jednu edukaciju, ni jedan specijalan papir, a sada, pošto nisam rodio, prolazim tolike procene i obuke. Zbog čega ja to moram, ako sam već dao papire da nisam ni osuđivan, da sam zdrav, da sam ispravan? Zbog čega moram... To jeste logično pitanje sa jedne strane. To može da izgleda logično ako se ne poznaje materija. Evo o čemu se radi. Ono što je važno da se, da šta organ starateljstva mora da uradi i zašto ima najveću odgovornost, to je da izabere za dete u psihološkom smislu podobnog usvojitelja. To je nešto što se ovakvim papirima, da neko nije psihički izmenjen ili psihički oboleo, nije dovoljno. Dobro. Upravo zbog ovoga što sam rekla da usvojenje jeste, usvojitelj jeste roditelj plus. Dakle, on ima mnogo teži zadatak, mora da vam ja kažem. Ja sam tim ove ženi, ali to je nenormalno težak zadatak. I vi zapravo, to je logično objašnjenje, da si ga prirodno pravio, ne bi imao toliko težak zadatak u vaspitavanju svog deteta, koliko je težak zadatak vaspitavati u usvojenje. Evo, pazite, da bi dete neko bilo podobno za usvojenje, ono mora... Znači, postoji i dete koje je podobno i nepodobno za usvojenje. U pravnom smislu, podobno dete za usvojenje je dete koje je lišeno roditeljskog staranja. Bilo da su roditelji preminuli ili zakonski lišeni, ali dakle već taj status dete lišeno roditeljskog staranja jeste nešto što nosi jednu psihološku težinu. Dakle, to dete je na neki, ne mogu kažem oštećeno, ali ima jedan val koji moraš... Dete ima traumu... Moraš stalno da ga boostuješ, moraš stalno da mu krpiš neke... To dete ima traumu lišenosti roditeljskog staranja. Čak i ako nije dete koje je prošlo zlostavljanja, zanemarivanja, ekstremne vrste... Možete desiti roditelji poginu, ne daj Bože, u saobraćaju nesreći. Dobro, postoje različiti načini. Čak i tu ima familije, ima tetke, strine. Dakle, nađu se načini, ali dete koje dolazi na usvojenje je lišeno roditeljskog staranja i time je već određena potreba za dodatnim angažmanom. Ne samo usvojitelja koji mora biti psihološki osnažen, nego da mora biti spreman da koristi resurse sistema, odnosno da radi timski. Sa psihologom, sa savjetnikom, učiteljicom u školi, vaspitačicom u vrtiću, pedijatrom u domu zdravlja. U zakonu čak stoji da je organ starateljstva obavezan da preporuči uključivanje usvojitelja u savjetovalište, baš zato što to uopšte nije lak zadatak. Dakle, kada mi odbijemo neke usvojitelje, kandidate i kažemo niste podobni za usvojitelj, to nikako ne znači ni da su oni loši ljudi, na primjer, nakon te procene, niti da bi oni bili loši roditelji, pa čak ni da bi bili loši hranitelji. Jasno. Ali ono što zahteva usvajanje deteta, celoživotan angažman koji je mnogo jači u psihološkom smislu nego što je i kod biološkog roditeljstva i kod hraniteljstva. I zbog toga nije lako proći tu proces. Ja imam u svojoj porodici, ja živim sa drugim suprugom koji nije biološki otac. Zemljak. Tako je, tvoj zemljak iz Bača. Radomir je meni u jednom trenutku rekao, kad nam je propala jedna od vantelesnih oplodnje, on je rekao, vidi, baš me briga da li ću imati svoje biološko dete. Ja imam Lenu, ona je za mene moja ćerka. Ja je volim zato što je moja, ja sam je naučio ovo, ja sam je naučio ovo. I kaže, ljudi ni ne znaju koliko je to teže biti roditelj koji nije biološki i koliko je to energetski i koliko sam ja možda veći roditelj od tebe. I to je tačno, u pravu je. Jeste, bravo za radu. Veliki izazov. Veliki je izazov. Veliki je izazov, naročito kada se susrećeš sa izazovima tipa ti ćeš tek da dođeš u tone, tek sad ušla lagano u pubertet, adolescencija i tako dalje. Tu kreće ludilo, naročito kod devojčica, da spremim samo. Ja bih uvela i našeg trećeg sagovornika, ako nemate ništa devojki protiv, zato što rekli smo da u stručnom timu koji se bavi usvojiteljskim procesom učestvuje obavezno i pravnik, zato bi bilo glupo da nas pričamo o tome bez pravnika. Što nam je mlad pravnik, da ne kažemo advokat, Milovan Roljić, molim vas, jedan veliki aplauz za njega, dobrodošao.
Poštovanje, dobrodošao. Nadam se da se ne plašiš, nećemo ti ništa. Ne, ne plašim se. Ja znam da advokati moraju mnogo da pričaju, danas i takva emisija, tako da nema problem. Tako je, da. Pa evo, zagubiš sam u ženskom društvu, vidim da sam jedini muškarac ovdje. Dobro, ima tu malo i snimatelje i tonaca. A ja sam na pola dečko kad je potrebno, ništa nemoj da brineš. Sedi, molim te, izvoli. Milovane, sa pravno gledano, da li je usvojiteljski proces komplikovan proces? Pa, porodičnim zakonom su određeni tačno uslovi, odnosno procedura kako dolazi do usvojenja. Dobro. U suštini, taj proces je komplikovan u tom smislu što osim papirologije koja treba da se skupi, najznačajniju ulogu ima centar za socijalni rad, kao što je rekla vaša sagovornica. I mislim da advokat tu može biti od pomoći najviše u smislu pomoći oko prikupljanja te neophodne dokumentacije, kao i eventualno da napiše žalbu ako dođe do rješenja o odbijanju zahtjeva za zasnivanje usvojenja. Ja iskreno u praksi nisam imao slučaj da mi se ljudi obraćaju za usvojenje, a niko ni od mojih mnogobrojnih kolega, kojih zaista imam puno, niko nije imao to u praksi, pa mi je malo mi je interesantno, želeo bih da čujemo od sagovornice zašto... Pa ne znam se možeš da se susretneš. Da li se obraćaju advokatima u tim slučajima, ali smatram da bi svako od ljudi treba da se obrati upravo zbog te papirologije koja znamo da... Zakonski gledano, dete koje je usvojeno, ima žive roditelje, ali je lišen, mislim, su oni lišeni roditeljskog prava. Da li to dete ima apsolutna sva prava, nasledna, sva ostala, kao i biološko dete? Tako je, to dete je potpuno izjednačeno. Znači, ne mogu da se pojave jednog dana roditelji biološki da kažu je to što si ti nasledila, sad to nama da daš jer mi smo ti roditelji biološki. Ne, ne, ne. Ima sigurno takvih primjera, ja nemam sumnje. Pa vidite, pa i u matičnu knjigu rođenih se posle upisuje činjenica, to dete ispada kao da je biološko dete. Prezime isto, tako da bukvalno nema razliku, odnosno biološko dete, što znači povlači i što čini naslednog prava, ista prava ima znači kao biološko dete. Jasno. Što je bitno. Dobro. Smiljo, šta je to dete koje je nepodobno, odnosno nepodesno za usvajanje? Kako je to dete, osim deteta koje ima problem sa roditeljskim pravom, nisu raščićene te zakonske stavke? Da. Svako dete ima pravo na život u porodici. I prvo i osnovno pravo svakog deteta, evo po konvenciji prava, je život u porodici. Dakle, ukoliko organ starateljstva proceni da neki roditelji možda nisu adekvatni u nekoj roditeljskoj veštini, nikako se ne ide odmah na... Oduzimanje dece i tako dalje. Nego se maksimalno mora uložiti sva energija da se ti roditelji podrže, da im se pruži mogućnost zapravo tom detetu da mu se ne prekrši osnovno ljudsko pravo na život u svojoj porodici. Tek ukoliko se zaista proceni da za dete nije dobro ostanak u porodici, ide na izmeštanje, ali opet nije prva solucija usvojenje, nego se radi na reuspostavljanju, tako je, hraniteljski smeštaj koji je privremeni, tako je, a onda na reuspostavljanju opet snaga ukoliko ima osnova za vraćanje u porodicu porekla. Ukoliko nema osnova, dakle, organ starateljstva proceni da dete, da je cilj stalnosti za to dete, ne povratak u porodicu i ne neko hraniteljstvo do osamostaljenja, nego usvojenje, onda se, a pre toga, dakle, da je pravno u potpunosti, ovo što pravnici kažu čisto, odnosno da su roditelji ili lišeni roditeljskog prava ili da ne postoje. Da, da su preminuli ili da možda najčešće imamo neupisano očinstvo. Tako da, ukoliko sa pravnog aspekta je to rešeno i nema osnova sa psihološkog, pedagoškog i socioekonomskog da cilj stalnosti bude povratak u porodicu i odlučuje se, odluka stručnog tima bude usvojenje. E sad, jedno je to da li će dete ući u registar dece podobne za usvojenje, a drugo, da li će i kada zaista biti usvojeno ili će morati da se preispita taj cilj stalnosti usvojenja i donese neki drugi za dete, jer vrlo često, evo vi ste pročitali da 280 i nešto... 286 dece, da, čeka na usvojenje, preko 800 parova. Preko 800 parova, evo, to je odličan argument, tako je, baš volim da to pitate, zbog toga što nekada, opet potencijalni usvojitelji koji ne razumeju ovu problematiku, kažu toliko dece sedi po domovima, a oni meni kažu da ja nisam podoban. Ja ne mogu, a eto, deca bi bila srećna da ja mogu. To često čujem. Kada
prođe usvojiteljski parovi tu tako ozbiljnu, striktnu i detaljnu procenu i uđu u bazu, dakle ovde, evo zamislimo sad jednu korpu gde sedi 800 usvojitelja, a ovde jednu korpu gde sedi 250-260 dece. Dobro. I sada, dakle, Centar za socijalni rad, ako dobro radi svoj posao, onda ovi usvojitelji žele decu. Ovo su deca. Zbog čega je onda ova korpa uvek puna? Zbog toga što izgleda da je filter ljudi koji ulaze u ovu korpu usvojitelja suviše velik, odnosno prolaze i oni koji nisu za usvojitelje. Dakle, potrebno je da stručni radnici organa starateljstva maksimalno pojačaju kontrole i provere i procene, motivacije. Šta zapravo žele ovi ljudi ako ne žele decu iz ove korpe? Šta onda žele? Žele svoje iluzije, svoje neke fantazije da ostvare? Ono što ste mi rekli gore, rekli ste da osnovna stvar koju treba da naučite usvojitelje jeste da ne glume prave roditelje. To nisu vaša biološka deca. Ne pokušavajte da im glumite biološke roditelje. Deca moraju i treba da znaju svoje poreklo, jer kad tada, ako se susretnu sa njim, gledali smo mnogo filmova snimljenih o tome koliko mogu deca da prezru svoje usvojitelje zbog toga što im nisu rekli neke stvari na vreme. Da li je to tako jedan od kriterijuma zbog kojih toliki broj dece čeka, a svih ovih 800 parova nije dobilo dozvolu. To je ozbiljna stvar i prosto jako smo nekako, koliko god da radimo na tome i dalje smo iznenađeni koliko je zapravo usvojiteljima teško da razumeju važnost porekla deteta, važnost biološke porodice, značaj za dete. Kakvi god da su oni, oni su njegovi. To je krv tog deteta i ako kritikujemo, omalovažavamo i ne uvažavamo poreklo, mi zapravo ne uvažavamo dobro ni to dete. I možemo da glumimo, da se pravimo, da govorimo. Ako duboko u srcu nismo prihvatili poreklo deteta, mi ne možemo biti dobri. Mnogi usvojitelji, recimo dobri usvojitelji, razgovaraju sa sobom, odlaze kod savjetnika i psihoterapeuta, pa čak imamo jednu usvojiteljku koja je pre nego što je usvojila, otišla u crkvu, zapalila sveću biološkoj majci i na taj način se sa njom povezala u smislu da joj je nekako oprostila, saživela se sa onim što se desilo. Obećala da će njeno dete da čuva, voli, da poštuje nju kao majku, jer da nije bilo te majke, ne bi bilo ni njihovog odnosa. Dakle, barem zahvalnost prema tim biološkim roditeljima je važna. Koliko god da je, možemo ih nazvati lošim majkama, kako god želite ih nazovete, možda nije podesno. U svakom slučaju, nekakva nesreća i muka dovede roditelja da se razumemo, karakterne osobine, ljudi su različiti, moramo ih prihvatiti onako kakvi jesu, ali ne moraju biti deo našeg života i to je tačno. Milice, koji je najveći izazov s kojim ste se suočila? Pa ja se ne slažem sad sa ovim što gospođa priča iz tog razloga što dete nije krivo što se rodilo i pre je bilo dosta lošiji položaj roditelja vezano za ekonomiju i vezano za financije i nisu ostavljali svoju decu. Sada je mnogo ostavljene dece, ostavljaju ih ispred kontejnera, ostavljaju ih jer je jako puno narkomanije, ostavljaju ih jer je jako puno prostitucije, ostavljaju ih jer jednostavno nisu ih želeli, eto slučajno se desilo i ta priča vezano za biološko, kako ja mogu sad da pričam i da tolerišem biološkog roditelja koji je ostavio dete na -2 i da kažem, Bože, hvala ti što si mi dao, moram, svakako da moram, ali ne mogu da opravdam taj postupak. Kako? Ne mogu da opravdam taj postupak. Ne, ne možeš da, i ne treba da ga opravdaš. Apsolutno nikako ne mogu to da opravdam. Samo da prihvati da je to tako. Svakako da prihvatam da je to tako, ali da nije bilo žene koja je bila u prodavnici preko puta te kuće, gde se to dešavalo, oni su pozvali Centar za socijalni rad, oni bi možda bili preminule. Sve tri, jer oni su bile njih tri. Imala si sreću. Sreću i Bog, da, ali nije samo do toga da se oni, vi sad u neku ruku njih i branite, i slike socijalnog radnika, a ja i slike usvojitelja, i slike nego ko je želeo toliko dete i koliko je imao borbu sa sterilitetom, i onda dođem u jedan centar, ja imam priliku kod mene u mestu, ima porodica gde su svi narkomani, i gde centar ne izmešta decu. Narkomanija je bolest i to treba razumeti. Ali zašto ne izmešta tu decu? Zašto su ta deca dužna da gledaju to? Bolesne ljudima također treba pomoći. Ali zašto su deca dužna da budu u toj porodici? Ajte da sad malo tu priču, evo ako treba da pojasnim. Dakle, Centar za socijalni rad procenjuje svaku porodicu gde postoji rizik za decu. Ukoliko proceni da ima kapaciteta da se pruži podrška porodici i deci,
dužni smo da pružimo maksimalnu podršku, jer je to osnovno pravo deteta. Dakle, ne bavimo se lečenjem steriliteta i da zbog toga mi nadomešćujemo tuđe probleme. Smije, ali takođe činjenica da nisu sve porodice, i dalje mi ne radi bubica. Ništa, samo ja pričam. Samo Smilje priča. Da li ove ste spremili reklame? Dobro. Evo ja ću glasno da pričam to što mogu, pa ću da se sada njeni na njeni. Zapevam. Dođe ovo, Milica, čekaj, imam ja da se snađem, pa nećete mi, sad ću sedem ovako ovo Milici u krilo. I vidi sad ovo. Vidi sad ovo, neće me ništa spreći da ja kažem što je. Pomagaćemo zajedno. Da. Činjenica je da postoji ogroman broj porodica koje su nefunkcionalne, elementarno nefunkcionalne, da li Centar za socijalni rad ima toliko posla da ne može da postigne da reguliše sve, što bi rekli, kako treba, ali činjenica je da nisu sve porodice podesne i da nije porodica po svaku cenu takva nefunkcionalna, problematična, gde su deca zlostavljana, zanemarena, nije to podesna porodica. Apsolutno da nije, apsolutno se slažem sa vama, naravno da nije i naravno da se traži mnogo bolje rešenje i to hitno. Ukoliko su život i zdravlje deteta ugroženi, tu se ide na neodložnu intervenciju izmeštanja deteta. Ali moram da vam kažem, nisu život i zdravlje jedine, ja mislim da su emocije mnogo veći problem od života i zdravlja. Dobro razumem, mislite da treba oduzimati decu svim roditeljima koji ne ugrožavaju život i zdravlje, ali sadrže neku disfunkcionalnost. Nego reagovati na način da roditelj... Da ćemo izvestiti te roditelje iz te kuće. Mora da se upozori, mora da se... Izvestiti roditelje, jel to pričate sad? Ja. Ja ne znam da možemo izvestiti roditelje, ja ne vrem da ne možemo... Može ustanove za lečenje. Ne, pa kako, Milica, može nakon, može da ide na lečenje. Ajmo na reklame, sad ćemo se pobijemo ovdje. A može, jer kod mene... Dobro je, nismo se počinjeli. Moramo da se razumemo da ovde svi radimo, mislim, svi smo... Svako je u svojoj poziciji, svako sebe predstavlja kako najbolje zna. Ali, Milice, ja mislim da Smilja ovde, bez obzira na to što postoji neka vrsta animoziteta prema svim, kako bih rekla, društvenim i tim državnim institucijama, zapravo... Ja sam bila i poznajem mnogi ljude koji tamo rade. Svima njima je u interesu da što više dece bude pravilno zbrinuto, da budu na sigurnom, da budu emotivno, socijalno... Ja poštujem Smilju rad. Ona sad priča iz svoje perspektive, svog fakulteta, svog posla. Iskustva. A veruj mi da ima iskustvo. Mi smo je pozvali kao neko koja ne znam koliko je u slučaju to poštenja. 22 godine rada. Ali Smilja to priča iz slike socijalnog radnika. A Smilja da sad to priča privatno, iz mog statusa, Smilja bi pričala isto kao ja. Verovatno, zato imamo... Verovatno. Ja se slažem. Što je matematika, kad bi matematičar pričao matematiku, on bi pričao matematiku. Znam, ali... A kad bi računao, drugačije bi računao. Ali, Milice, ja te razumem. Samo moraš da shvatiš da državni, kako bi rekla, institucije imaju neku proceduru pravnu koju moraju da se drže. To je ono što sam ti rekla malo pre, pravo i pravda, jel tako, nisu isto najčešće. To smo utvrdi. I ne govore svi usvojitelji isto. Neki roditelji, neki usvojitelji, kao što sam vam ovo ispričala primer, mogu da prihvate biološke roditelje i nekako to mogu da razumeju. Naravno da ne opravdavaju, niko ne opravdava postupke koji nisu dobri. Ali ne osuđaju ličnost u celini, jer je to na neki način onda osuda i porekla deteta i može da ostavi nekako... Ono što je stravičan podatak jeste da, recimo taj podatak nemamo tačan, koliko dece sa posebnim potrebama čeka na usvajanje. Činjenica je da u Srbiji je bukvalno nula slučajeva, odnosno, izvinjavam se, evo sa Šapuću mi, jedna žena iz Jagodine usvojila dete sa posebnim potrebama, da li ima Downov sindrom ili dete sa Downovim sindromom. Nekako mi se čini da mi kada pričamo o usvajanju na ovim prostorima zaista pokušavamo da napravimo substituciju svog biološkog deteta koje nemamo detetom koji ćemo usvojiti. To mnogi parovi, nažalost, rade, pa onda Milice biraju kakve će mu biti oči, kakve će mu biti boja kose, da li je ovoliko visoko ili ti si prihvatila prvo dete za koje su te pozvali. Prvi poziv svakog. E, tako je. Da li bi prihvatila da su te pozvali za romsko dete? Mi smo rekli svakog. Ja sam imala sad dečaka hraniteljstvo romske populacije. Eto, vidiš.
ali ti si takva. Mnogo ljudi nije. Zato imamo 800 parova koji čekaju na usvajanje i 286 dece koje nisu usvojene i čekaju da ih neko usvoji. Da li zbog toga što su starija od bebe? Da, mislim, hoću da ti kažem... Razlika minimum 18, maksimum 45. Jeste, ali ono što je važno nekako sada objasniti, dakle, vrlo često potencijalni usvojitelji misle da su deca za usvojenje, na primjer, evo, deca, na primjer, profesor sa fakulteta i studentkinja i desi se dete i sad je IQ 150, ne znam kako, predivno, moćno dete. Nažalost, vrlo retki su takvi slučajevi. Ali se dešava i to da ima i... Većina dece za usvojenje su deca iz siromašnih porodica, slabih potencijala, romske nacionalnosti, iz diskriminisanih grupa društvenih, sa nekakvim teškoćama u razvoju. Bilo da su to nekakve smetnje u smislu zaostajanja genetskih, bilo da su kao posljedica uslova u kojima su rasli i odrastali. Dakle, zbog traume, recimo, zanemarivanja, zlostavljanja, mnoga deca mucaju, mnoga deca imaju enurezu, enkoprezu, mnoga deca imaju... Šta je to, kažete nam? Pa problem sa kontrolom, jeli, mokrenja. Tako je. Dakle, neke od tih teškoća se mogu nadomestiti u nekakvoj zdravoj porodici, u dobrom okruženju, sa strpljenjem, sa saradnjom sa psiholozima, a nešto od toga ostaje i kao trajna posljedica. Dakle, zbog toga usvojitelji biraju. Dakle, nisu spremni da usvoje dete sa nekim teškoćama, nisu spremni da usvoje dete koje je starije od 3 ili 5, dakle, svi bi želeli bebu, iako, na primjer, kada mi kažemo, ako ima 3 ili 5, ti onda znaš i da je ono prohodalo, i da je progovorilo, i da je zdravo, sede na vreme, sve, znaš šta je sa 5 godina. Ako usvojiš sa 6 meseci, ne znaš šta će biti, jel? Ili, na primjer, dete sa 3 ili 5 godina mnoge stvari, na primjer, može da razume, moglo je u hraniteljskoj porodici da se objasni pre toga. Dakle, mnogo je važnije šta je to dete proživelo pre nego što je došlo u usvojiteljsku porodicu, nego to koliko baš tačno cifru godina ima. Jel? Pa sad, ako ima 1 ili 5, ako ima 5 godina u jednoj zdravoj hraniteljskoj gde je sve bilo kako treba, gde je razvoj protekao uredno, to dete sasvim će se lako prilagoditi i neće imati nekakvo značajno ni zaostajanje u razvoju, niti bilo šta drugo. A sa druge strane, može da bude i nizak uzrast, ako je preživelo neko teško zlostavljanje i zanemarivanje ekstremno, da se neke posljedice možda nikad ne mogu ni nadomestiti. Milice, tvoja čerka, koliko ja vidim, ne da nema nikakve posljedice, nego je... A? U fulu vidi kakva je. Ona je briljantna. Ne, ništa je ne fali. Osim što je razmažena, to smo se dogovorili. Jeste, to svakako, to je i ovaj... Meni je bio cilj, ljubav. Ja i tu moram da kažem, dakle, razmaženost u smislu ljubavi je dobra. Dakle, to narodski kad se kaže... Nisam mislila razmažena na negativan način. Dakle, verujem da vaša čerka zna granice, zna šta treba, šta ne treba. Dakle, u tom smislu dosledno vaspitanje. A što više ljubavi, maženja i paženja, to ne može da škodi. I zato je vaša priča tako lepa priča. Zato što je puna ljubavi. Šta je ono sa čime se tvoja čerka susreće kao najveći izazov? Da li to si upratila? U kom smislu? U smislu u školi. Da li je imala problem? U smislu u školi. Na primer. Pa u smislu u školi. Znaš, imaju ljudi tu neku rečenicu, deca su surova. Deca nisu surova, deca su samo iskrena i govore ono što čuju bez ikakve zadrške. Svaki dete kopija svog roditelja. Tako je. Da li se tvoja čerka imala izazove? Ne, zato što je znala. I onda je bilo pozorom, da, šta će sad? Šta i moja mama mene birala, mene je moja mama mogla da bira, vi ste dobili onako kako ste dobili, a mene je mama birala. I u svakom smislu, njoj je sve pred predškolski uzrast ispričano, tipa da smo čitali neke knjige. Kada su ti savjetovali da počneš sa razgovorom na tu temu?
U tom nekom najranijem dobu, u tom nekom predškolskom uzrastu, kad već dolazi do nekog kolektiva, ona je išla u vrtić, ali vrtići su mali. To je neka četvrta godina, tako ste mi. I onda smo mi njoj, čitali smo dosta knjiga. Ima knjige na tu temu napisane? Našli smo. Pa kad ti nešto zanima, onda nađeš. I našli smo Milicu, baš se zvala Milica kao i ja, koja je imala prijateljicu usvojenu i tu je sve bukvalno napisano kako je. Ja znam te knjižice, to znam. Milica, pa ima Milica sa psom. Milica, ne znam, da, u školi, Milica sa bakom i dekom. Milica sa usvojenom drugaricom. I onda su mi to pročitali i pričali smo kako je ta drugarica sticajem okolnosti usvojena i kako je njoj lepo, bez obzira što je ona usvojena i da je to sasvim normalno i da to ima svugde u svetu i da deca koja nemaju dovoljno ljubavi i pažnje ili se nešto desi vezano, pa moraju biti izmešteni iz porodice i ona živi sa tim sasvim normalno. I ona, kad niko je do sad nije ništa rekao i nije imala nikakav konflikt sa nekim poznanikom, prijateljem, zato što i svi znaju, a i ona zna. I onda ne možeš ti da se suprostaviš meni, ti možeš meni reći za debljinu, ali ja znam da sam ja debela. Što ti fali? Tako da. Izvini, što ti fali? Pa ništa. To je to, ako bi ti voleva da smršaš, ja mogu poslati i kažem kako to da uradiš. Uradit ćemo. Da, ali meni ništa ne smeta kod tebe, odmah da se razumem. To je moj šans. Suština je, znači, da si ti sa svojim detetom pričala, su ti pomagali ljudi iz Centra za socijalni rad, psihijatri, psiholozi, kako to već ide? Ma ja sam stup stena, ne treba mi pomoć. Ja to sama iznesem sve. Dobro, morala si se negde informisati, pa nije to baš tako lako. Ne. Ja sam uvek, kako ona meni došla, mi smo imali sa centrom možda par, pravili smo slavlje kad je došla i odlazili smo par puta, jednom je dobila paketić i možda su par puta bili kod nas, je to tako čisto, jer se s ljudima zbližiš i postaneš i privatno dobar. I onda možda smo par puta imali privatnu posetu i sve ovo ostalo da rešavaš kao da si u inostranstvu i da ne znaš jezik i da se trudiš, lakše ti je kad si sam. Jer kad ti nešto učiš i kad treba da uradiš kontrolni i sad ti sulfira advokat. I normalno da ćeš ti da kad ti on sulfira ima sedmi stepen obrazovanja, da će ti reći sve kako treba. A kad ti sam nešto uradiš, onda ti je lakše kad znaš da je to tvojih ruku delo. I zato ja mi ne tražim ničiju pomoć vezanu za nju, zato što sve same prelazimo. I možda sad, ne daj Bože, uprašila si me sa adolescencijom, isto možda ću tada ići kod njih da tražim pomoć. Pa kada ćeš morati, verujem, danas je vremenate. Inače, u srpskom zakonu dozvoljeno je usvajanje srpskih, odnosno srpskih državljana. Međutim, u Srbiji je dozvoljeno i usvajanje naše dece od strane stranih državljana. Tako je, da. Kako je to regulisano zakonom? Što se tiče stranih državljana, uslov je da deca usvojenici budu upisani godinu dana u jedinstveni lični registar usvojenja. Znači godinu dana moraju da čekaju na tog nekog, da ih niko neće iz Srbije, da bi ih hteo neko iz... Jeste, znači to je postavljeno na alternativan način što se tiče stranaca koji žele da usvoje našu decu. Uvek se gleda da naši državljani budu usvojitelji i tek ako ne može da se na taj način reši i mora da se ispuni naravno ovaj uslov od godinu dana, da budu upisani u registar, onda može da dođe do procedure i da stranci budu usvojitelji. Može i pre godinu dana, ali tada daje dozvolu ministar nadležan za porodicu, tako da postoji ta mogućnost. Ali redovna procedura da godinu dana moraju biti upisani. Ja sad ne znam iz prakse koliko često stranci žele da usvoje našu decu. Imamo zapisano da ti ljudi koji dolaze iz inostranstva ne biraju mnogo, da oni češće usvajaju decu sa posebnim potrebama i decu iz romskih porodica. Da li je to tačno? Da, pa naravno, evo već ovaj uslov da su deca morala biti godinu dana u registru, odnosno da niko od naših državljana nije podoban, a to nije podoban u stvari, znači da nije motivisan da usvoji to dete, a to onda samim tim znači da dete ima neku ili posebnu potrebu ili teškoću u razvoju ili da je, ne znam, romsko dete. Te zemlje koje usvajaju decu iz Srbije, uglavnom su to usvojitelji iz, da kažem, razvijenih zemalja gde postoje mnogo jake podrške različitih sistema, tako da oni se ne plaše, ja tako moram da kažem. Kažite mi, koja je razlika između, to je za tebe, Milice, pitanje, ako uopšte imaš odgovor, ali tvoje dete je zdravo, pravo, ništa ne fali, koja je to sistem podrške koje nude zemlje razvijenije od Srbije? Jer sad ovo kad neko gleda, reći će, pa da, lako je nekom iz Amerike da usvoji dete sa posebnim potrebama, oni tamo imaju verovatno države, im se plaća svi mogući troškovi,
Koja je razlika? Zašto je to tolika, mislim, disbalans između uslova koje pruža Srbija za usvojitelje za decu sa posebnim potrebama? I da li uopšte roditelji, odnosno usvojitelji dece sa posebnim potrebama dobijaju bilo kakvu vrstu olakšica, pomoći za to dete, ne znam, da materijalne, u školovanju, da ili ne? Ne. Čekajte, sada me pitate za usvojenu decu ili za decu sa posebnim potrebama? Za usvojenje dece sa posebnim potrebama. Znači, ja želim da usvojim dete sa posebnim potrebama, živim u Srbiji. Da li od države Srbije dobijem bilo kakvu vrstu pomoći? Evo, pojasnit ću vam, vidite. Usvojenje, formalno pravno, kada neko usvoji dete, to se izjednačava formalno pravno sa biološkim. Okay. A onda postoje podrške države za decu sa posebnim potrebama, koja nisu zato što su usvojena, nego bilo da su usvojena ili ne, imaju podršku kao i biološka, jer se izjednačava po zakonu, tako da postoje naravno u Srbiji razne usluge za decu sa posebnim potrebama. Ja ne mogu da naravno sada niti smem da sad pričam o standardu Srbije i Švedske ili ne znam nija koje druge države. Dobro, ali onda nam je jasno zašto ljudi iz inostranstva radi i usvajaju decu sa posebnim potrebama. Da je teži život dece sa smetnjama u razvoju u Srbiji. Nego u... I sve rečeno. Da, tako je. Hvala vam što ste rekli to. Iskreno, to je realno stanje. Mislim da bi trebali i o tome da pričamo. To je sigurno jedna od tema budućih. Ono što nas čeka dalje je adolescencija ove tvoje princeze. U jednom trenutku ćeš imati ozbiljne, kako bih rekla, izazove pred sobom. Ne znam da li si toga. Ja imam što sam biološka majka. Možda ćeš ti u stvari imati manja, valjda kad si biološka majka više moraš da zagrizeš jabuk. Sve je teže usvojiteljima. To je roditeljstvo plus. Dakle, ima sve isto kao vi. Zadivljenje je to što... Ja mislim da zadivljenje je zbilja kada se odlučiš. Jeste, veliki izazov. To je ogroman izazov i zadivljenje je tvoja pozitiva i to što toliko sa jednom lakoćom pričaš o tome i što si potpuno otvorena na tu temu i što nemaš problem sa tim. Da li ćeš se ipak obratiti nekome za pomoć ako bude luda adolescentkinja? Biće, bila je kod mene, ali prođe, bila je kod svakog od nas. Pa to ti pričam, da. Pogotovo u svoje pesme, u Stopigere. Da, da, da. Pa ne, pa pazi, ja se sećam kad sam ja bila adolescent, znaš... Mama i tato su imali neke druge metode. Danas ide kod psihijatra i kod psihologa. Pa nekako ćemo početi najviše da razgovorom, da vidimo koliko možemo da razgovorom rešimo, da iznivelišemo šta je dobro, šta je loše. Ona već sad zna za opojna sredstva da ne smije da se koriste, ali nikad se ne zna. Sad ti meni ponudi čokoladu, imam šeće da ću uzeti. I nikad ne možeš da garantuješ za neke situacije, pogotovo gde je možda društvo koje je manipulativno, koje više utiče, koje hoće da ti budeš neki džek, da si džekiraš ako nešto probaš, ali ćemo se postići razgovorom i u svakom slučaju ako bude trebalo neka pomoć psihologa, nekoga da ću svakako kontaktirati. Mogu ja jedno pitanje za vas? Svakako. Ako bi vaša ćerka poželela jednog dana da usvoji, da upozna svoje biološke roditelje, kako biste vi reagovali? Biste joj pomogli? Pa ja sam njoj ostavila, kad usvojiš dete, dobiješ iz centra sve bukvalno ime, prezime i to, ukoliko ona bude želela, to je čekaju papiri, adresa i sve. Jel to onda znači da biste joj pomogli? Svakako, zašto da ne? Aplauz jedan veliki. Zašto da ne? Znaš da to može da se desi. Da adolescenti često imaju tu vrstu. Ako se desi, ako bude bila i bolje da shvati... Ali moram ti kažem, nemoj da se brineš. Ta deca samo imaju želju da stupe u kontakt, da ih vide. Nikada ne napuštaju i nikada se ne okreću od svojih roditelja koji su odgajali. Ako su kvalitetno odgajali. Jeste, ukoliko da zaslužu. Pa kao i biološko dete. I biološko dete će ti otići ako nisi dobar prema njemu. I biološko dete će ti napraviti problem. Sve se zaslužuje, da, da. Jer sve ti to ide kako si ti, kako se ti postaviš, tako ti dete vraća. Isto kako se dete postavi, tako mu ti vraćaš. I sve ide sa nekim kompromisom. S tim što mi moramo više da damo kao roditelj. Jer kad osjetiš ljubav, ona je mažena, pažena, ona je zvezda, briljantin, sve. I kad ona to osjeti i tu nju diže i to joj daje adrenalin i daje joj snagu, možda ja preterujem. Ja sam zaljubljena u nju. Ja nju toliko volim da sam ja toliko... Ja mislim da se moj muž osjeća zaposleni mnogo 11 godina od nazad.
Jer ona je meni čita svet, ona je nešto i sada posle svega toga, mislim da ja nisam niti ja uslovljena da ona meni sad, e, zato što sam te ja je vodila na Zlatibor u Švajcarskoj sve, ti meni treba da vratiš. Ne strpajmo starački dom kao u Nemačkoj, što strpaju, ali ti budi čovjek, ti budi legenda, ti budi nešto što će pričati o tebi na sva zvona, ali mene stavi u starački da ti ja ne budem problem. A za sve ovo što sam ti ja sam uradila zato što sam želela, jer si ti to zaslužila. A jedan veliki aplauz, idemo na reklame. Hvala vam puno što ste bili moji gosti danas. Tebe ćemo sada zlostavljamo u sljedećoj temi. Smiljo, Milice, lepotice moja, hvala ti puno što si bila preslatka. Si, ljubimo te. Ajde još jednom da se zgosam. Da.